prijateljski. Dobro. Zašto si je to napisao kečapom na poslužavniku sa hranom? Zar nije dovoljno da kažeš to usmeno? To sam napisao za nju i Luk. Pa nisam ja debil da nema kamera i da ja ne vidim Milane te neke stvari, da se to neće snimiti. Mislim, glupo je. Da, volim je. Milane prijateljski. To je živa istina. I to je, ne znam kako drugačije više da objasnim kako ja nju volim. Mislim, niti je moja, niti je osoba sa kojom bi mogao da budem u vezi, niti bilo šta, volim je zato što je luda na neki način i to je to. Ne volim je nikako drugačije. To nije osoba za vezu. Pa, Milane, ja sam ozbiljan. Ona ima 23 godine, ona je djevojka koja je u tim godinama gdje je to sve normalno. Ja to razumijem u nekih situacijama, ona je u nekih situacijama, ne znam kako ti objasnim. Uopšte ne gledam na taj način šta god da je bilo i koliko smo bili prisni. Ne gledam je na taj način uopšte. Gledam je, ja je gledam sad prijateljski. Znači, volim je kao osobu, sam je zavolio i to je to. Ne mogu ja sad pričam ljudima da li sam se ja zaljubio ili nisam milion puta. Mogu da postavljaju. Naravno, imaju pravo da me postavljaju pitanje svak kad vidi situacije da ja njoj kažem i volim te i draga si mi i najdraža si mi, ima pravo svake postavljaju. Ja ću uvijek govoriti. Volim je dan, volim je prijateljski, draga mi je, pređim joj 100 puta preko nekih stvari zato što, eto, 5 mjeseci sam proveo sa njom ovdje kako god, eto, jednostavno ne volim prijateljski. Nikako je drugačije, ne volim Milane, vjerujem. Mislim, nema potrebe da ti ja kažem vjerujem, ali je tako. Ok, hvala ti. Samo ću pitati Anu kratko. Ana, koliko si imala godinu Zadruzi 1? Ko? Ja, mene pitaš, Milane. Da, koliko si imala godina? To je bilo pre 3 godine, tako, 23. Idemo na reklame i vraćamo se brzo u zadrugu.